Veliki uspeh si u Aleksić vinari i dobro je prošla ovogodišnja berba koja je i dalje u toku, ali tu se već polako završava. Novo vino, veliki broj nagrada, da li je to povod što smo se mi ovde danas okupili? Ja bih se prvo zahvalila vama jer imali ste želju da pratite sve naše akcije, nadam se da ćete i u buduće i stvarno hvala vam na tome, divni ste. Jesu medalje povod današnjeg okupljanja, ali pre svega berba, jer to je ono što ćemo piti cele sledeće godine. Posebno nam je drago i veliki trud ulažemo da se obnovi vinarska istorija u Vranju, jer je ovo od davnina bio poznat vinogradarski i vinski kraj. Vi ste mlade vinarije, ste očekivali uopšte tako veliki uspeh za kvalitet vaših vina? Iskreno, kad god smo slale vine, ja sam očekivala medalju. Verujem u Jelenin rad, verujem u naš trud i verujem u sve to što mi radimo. Mladu vinariju Aleksić je ekipa naše emisije pratila tokom leta na prezentacijama u svim većim gradovima Srbije. Potrošači su imali mnogo prilika da se upoznaju sa njihovom paletom vina i uvere u njihov kvalitet. Sa International Wine Challenge u Beču, Aleksić vinarija je donela Srbiji i Vranju zlato za belo vino Bonaca Limited i srebro za već omiljeni roze Barbara. Vina Kardaš i Arno su osvojila bronzane medalje na dekanteru u Londonu. Tako su za kratko vreme sva vina ove vinarije donela bar po jednu medalju sa prestižnih svetskih takmičenja. Ovo je stvarno zaista divno i kad pričamo o tome, prosto ne znam kako bi vama prenela to što mi radimo i osjećamo sve. Stvarno je super raditi i pozvala bih sve ljude dobre volje, da li u namenski krenuli kod nas ili slučajno, da dođu, svrate, obiđu vinariju, probaju vina, jer sam položaj vinarije da se nalazi 500 metara od međunarodnog autoputa, mislim da je dovoljan povod da se napravi jedan dobar predah. Kako kvalitetom vina, tako i svojim šarmom, sestre Aleksić su očarale brojne ljubitelje vina. Vrata njihove vinarije sa novom barik i degustacijanom salom širom su otvorena za sve zainteresovane. Sledi ulazak u vinski turizam i upoznavanje gostiju sa istorijom, specijalitetima i vinima Vranja. Da, ja se nadam da sada kada budu videli sve ove snimke kako ovo izgleda, da će imati želju i volju da dođu. Od Beograda 350 km, to nije puno, to je 3 sata vožnje. A i kao što već Maja rekla, ako ne namenski, onda slučajno predah, blizu smo autoputa, tako da može. Trudili smo se da napravimo jedan novi vinski put ka jugu Srbije, koji prestaje negde tamo kod Knjaževca. Sad smo produžili da ide skroz dole do kraja, do granice. Aleksić vinarija ima dugu tradiciju. Sve je počelo u Dalmaciji, gde je njihova familija generacijama proizvodila vino. Vinarija koja je sada smeštena u Vranju počela je proizvodnju 2008. Ona godišnje proizvede 150.000 litara crvenih, belih i roze vina. Postoji 8 etiketa, 8 različitih stilova vina za sve ukuse. Prepoznatljiva imena Arno, Kardaš, Sevdah, Žuti cvet i Barbara su produžetak duge vinske istorije Vranjskog regiona. Stvarno, svaka čast i hvala vam na tome. Hvala vam. Posebno mi je drago što mogu da kažem da je uspešna poslovna godina 2012. za nama. Berba 2013. je u toku i nadamo se da će biti uspešna za jedan stepenik više nego što je bila prethodna. Sve ovo dugujemo i vama, jer da nije bilo vas, možda ne bi bilo ni berbe 2013. I zaista hvala vam puno što ste došli. Uživajte, večeras imate priliku da probate ceo naš asortiman, nema nikakvih pravila. Uživajte u vinima. Ono što je nas iznenadilo
iznenadilo i očekivali smo, ali to su dve medalje iz Beča. Hvala. I ukoliko niste imali prilike da probate Bonaco Limited i Barbaru, sada probajte jer je to svetsko zlato, prvo zlato u Vranju, tako da mi je posebno drago. Ekipa naše emisije je u degustacionoj sali probala vina iz palete ove vinarije, a zatim se u Barik sali upoznala sa njenim radom i njenom tehnologijom. U vinariji Aleksić se dosta toga promenilo od našeg prethodnog dolaska. Mi se sada nalazimo u Barik sali koja je totalno renovirana, ali na samom početku ćemo da pričamo o vinima i o berbi, kakva je bila ova godina, sa tehnologom ove vinarije Jelenom Živanović. Pa kakva je berba bila i u kojoj fazi? Pa evo, upravo pre par sati preradili smo Sauvignon Blanc. Dakle, prerada je bila danas i sutra nastavljamo sa tim i to će ujedno i biti kraj proizvodnje belih i roze vina za ovu godinu. Ono što je do sada završeno to je Chardonnay, Tamjanika, Smederevka od belih sorti, Muscat Hamburg i Pinot Noir koji smo namenili za roze vina. Sada ostaje da pažnju posvetimo crvenim sortama. Prethodne godine zabeležene su visoke temperature i znatno veća suša, pa je tehnologija morala da bude prilagođena tim uslovima. Loše vreme je ove godine zaobišlo južni deo Srbije, nije bilo preteranih padavina ni grada, sa čim su vinogradari iz drugih delova zemlje morali da se bore, kaže naša sagovornica. U našem području veliki broj dana je bio sunčan, pa je grožđe tokom leta ravnomerno sazrevalo, tako da se očekuje uspešna berba i visok kvalitet vina, zaključuje ona. Koje su ključne faze proizvodnje vinarije Aleksić? Pa vino se rađa pre svega u vinogradu i njegov kvalitet u stvari zavisi od sirovine, a to je grožđe. Ključne faze odnose se na redukovani prinos u ranoj fazi sazrevanja bobice, zatim pravilno odrediti momenat berbe u tehnološkoj zrelosti grožđa i da grožđe koje stigne u vinariju bude pre svega zdravo, da ne bismo kasnije imali problem sa alkoholnom fermentacijom. Po prijemu grožđa u vinariju jako je bitno rashladiti ga i što pre krenuti sa preradom da ne bi došlo do štetnih, nekontrolisanih mikrobioloških procesa koji loše utiču na kvalitet vina. Zatim sledi pravilno sumporisanje u preradi, a ključni faktor u proizvodnji kvalitetnih i vrhunskih vina je kontrola temperature tokom alkoholne fermentacije. Barbara je roze sa Jeleninim potpisom i možemo da primetimo da se odlično plasiralo na našem tržištu. Međutim, ono što možda gledaoci ne znaju, vezuje se za to vino jedna vrlo zanimljiva priča koja možda i najbolje opisuje ovo vino. Pa jeste, ja bih to vino opisala sa četiri karakterne osobine za četiri žene koje stoje iza ovog vina. Hrabra, zavodljiva, intrigantna i mlada. Hrabra, hteli smo da pratimo svetske trendove i da upotpunimo paletu naših vina sa jednim roze vinom i na taj način da konkurišemo ostalim roze vinima kako u zemlji, tako i van granica Srbije. Zavodljiva, radi se o polusuvom vinu sa 7 grama šećera i 14% alkohola, ali koji je jako dobro uklopljen i prilikom konzumiranja ne možete da ga osetite. Intrigantna, odnosi se na sortni sastav ovog vina, radi se o kupaži Muscat Hamburga i Cabernet Sauvignonu u odnosu 85:15. I mlada, dakle vino je iz poslednje berbe 2012. i dosta pažnje smo posvetili ovom vinu i očekujemo dosta od njega. Nastavit ćete u ovom duhu ove godine sa Barbarom, a naredne godine također sa nekim novim vinom da iznenađete sve ljubitelje vaših vina. Da li možeš da nam otkriješ nešto malo više o tome? Šta je to što mogu da očekuju svi potrošači u 2014. godini? Pa otkriću samo malo da se radi o crnoj sorti grožđa, dakle o crvenom vinu
i da se radi o srpskoj autohtonoj sorti. Mnoge obaveze čekaju mlade sestre Aleksić. U pitanju su brojne prezentacije, manifestacije i prijem sve više gostiju koji posećuju i vinariju i Vranje. Sudeći po predanosti i dosadašnjem kvalitetnom radu, njih čeka niz uspešnih godina.